Слушай, сад, Потресем те стреше поput кондилома, ја из Делте Дебра идем са 20 сома, дриблам као Рома, ти си само на поли, то је, брате, ја, нево, стварно мене заболи. Ја немам проблем и не гледам сам, али сада овде Дебре изгубит ће Јан. Ја немам проблем, најачи сам батице, дошо сам у Делту, значи да поједе матрице. Здраво, брате, де си моја глисто, поздрав мој пипл, де си бурас ристо. Браво свима, ало, бетла, стоим се са бито као вештица и метла. Ја сам сета и де готе сретне, брате, са римом ти на кичму седне. Најболји сам, брате, и увек те верем, као риба када узме гаће да ми пере. И који ќаво, мислиш да си најачи, после бетла са мном Дебра има да те развлачи, слободно заплачи и пали дома. Јел ја ово, брате, кидам као Оклахома. Ја хоћу лову, јел ја немам парице, али, брате, дошао сам, де си та марице? И не знам више шта би ти причао, али, брате, ником овде никад нисам сисао. Dečko, imaš facu, kao da si kremlin, ti si dance, ovo je dance with the devil. Slušaj sam, brate, šta ti pričam, brate, sam freestyle, brate, pravi sam čiča. Šta pokazuješ da sebe, misliš da te neko ovde, ne, brate, neko, brate. Znaš da, brate, imam prihod, a imam i rashod. Brate, skini cvaje, skini, brate, masku. Znam, brate, dobro ko si i šta si, znate, kako, brate, prvo pravilo ulice glasi. Nemoj, brate, mogu da mi pričaš, jer ovo pravica, brate, je kao da si čiča, kao da si monah, tu sam prošao. Ti ne reko, vidim da se cena moje rime, brate, preko. Ko ti je u reko, reci mi odla. Vidim, dečko, da si puko, brate, poput kondoma. Pucaš, pucaš, na više šavova. Brate, imamo ovde, brate, mnogo splavova. Gde, brate, plejemo i džejemo. Brate, gde se veselimo. A ti, brate, želiš to, a ne možeš ništa, jer si kao Hari Krišna. Vidim da se kišna glista. Pitate se, brate, kako je u akapeli, evo nekom objasne ovi degeni. Brate, što su tu, brate, pored mene, vidim, brate, da su svi u gasu razuvene. Ja sam u gasu da izdominiram, brate, i da ti mojim rimama aminiram, brate, takve kao ti uvek eskiviram, jer, brate, mnogo ne volim da se snimam. Sad takvim likovima, brate, ne volim blame, jer jebeno, brate, volim ga i bi da blame, da se veselim, a ti si u startu, brate, prso, vidim da si se ovde, brate, kao majem usro, idzo, idzo. Brate, malo priznao sam, znate da, brate, malo ja iznad sam. Brate, ovo nije psovka, džabe mažeš rukama, znate da, brate, ovo je kuvanje. Kuvanje je, brate, ovde sad u toku, dečko, ispod ovde ne nosim toku. Jer toka je u glavi, brate, i ti me pucam. Uđe mi ruče. Bravo, raz. Publiko, pustite čoveka na miru. Ajmo, tišina. Letiš na betlu kao mora slana, brate, znači ono gde je, brate, tvoja mama. Šta da ti kažem, ovde nema blana, on je samo Tebra bleda kopija od Šana. I za pesmu prodao bulju, šta je sada Tebra, evo gledam tvoju rulju. Ja nemam šulju, vozim samo trešu i driblam ove rime Tebra ko na poli brešu. Ja nisam u kešu i nemam, brate, problem. Izbacim te jedno Tebra, izbacim te opet, ja spreman sam za pokret. Ja sam vojnik pravi, ima tvoju lešinu da pronađu u Savi. Ima usta da ti stavim, brate, nešto mnogo lepo. Posle ovog beta nećeš dočekati leto. I koji đavo, brate, za mene si mala cava. Brate, ima da te oderem jer nisi glava. Poštujem ja svako ko izbaci hip hopčinu, brate, idi bolje na ulicu, valje dopčinu. Opet betlo, a? Opet betlo. Svaka čas, Mrki. Svaka čas, DJ Mrki. Pozdrav za ortake što stavljamo se u frci. Brate, mnogo smo otvrdi i mnogo smo ludi. A ovi, brate, kao on, mnogo su glupi. Slušaj sada ovoj, brate, rimo tres. Volim, brate, kada mala dođe mi na ses. Evo te, brate, tu pored mene vidiš kako sijem. Vidiš da sam vruć kao ringa. Hoćeš da, brate, izgoriš kao homi. Brate, da li da te ubacim u spot ili pornić? Reci mi odmah, brate, šta da ti kažem. Brate, glumiš mikera, što imaš te to važe? Vidim da
da sam, brate, mnogo tu na bitu. Neki, brate, tu su u Splitu. A ti, brate, mnogo se, brate, ložiš. Vidim da, brate, imaš neki poriv. Nosiš, brate, šuškavce kao šatro Nike. Dečku, samo kažem ti i co je aj, bre. Ej, brate. Uvijem. Si pomenuo Kornić, brate. Dobro je. Ja, slušaj sad, slušaj sad, slušaj sad, slušaj sad. Ko ima telefon, neka ga sad snima. Ima bre da klekne kao Severina. Uzmem bit, pa se brzo vratim. Idi tebra sada, pa se žali svome taki. I koji đavo, tebra ti se smiri. Kidak sa freestyla, na kraju će reći žiri. Koliko god da pobedu ti daju, takvi džukci u mom kraju tebe bre ne laju. Ne možeš, brate, da se meriš sa mnom. Spoji se sa bitom kao puška sa Van Damom. I nekad idem, tebra levom stranom. Bacam tako dobro, a nisam Martelljano. I koji đavo, brate, nema nervoze. Sećam te, brate, kao nekad loze. Šetam koze, a ti šetaš purlice. Zabaci taj freestyle, a vi grizate te udice, curice. Alo, sad si Somina, moram da ti kažem, tebra ruža kao volina. Za mene si konjina i mnogo si visok, ali tebre napadam kao da sam Kličko. Padaš na pod, za tebe ja sam bog. Spremite bre, jedan u jedan duboki grob.